najveće iskustvo. Gdje bre? Vidite nasa, Ovdje ste nova. velike planine. Cepamo. Slušaj, imam dve pide. Mako, slikaj me. Mama, Ja sam ovdje na... Idemo da. Mako, možeš mi da slikaš, a? Ajde, daj ti drži. Hoću, Držimo. Nemoj momentu nazad samo. Čekaj li stavimo? Zebi, nemoj nazad. Ovo sve truje, dakle, znaš kako. To će sve da se odrune. Tarzan! Ja, Tarzan, a ti plin. Samo nam treba lilijane. Ajde, podemo za. Osvojili smo sve čovječe. Ajde, daj ti samo kaži kad je... To vidim malo nazad, hoćeš se. Vatice. Ili uvatiš ovako, Dobro. Dobro, nemoj više Samo nazad. kaži, jel dobro? Ja. Pa ne da me snimaš bre smotana bre, ko ti dao telefon da me slikaš? A ja sam pripisala na plus. Pa to ja sam snimao bre, Isuse Hriste. A ja šta ti radim? Ti mi prebaci na slikanje. Nema Pa Isusa. šta sad snimaš ponovo? A prebaci mi na slikanje. Čekaj, ti nisi da znaš za to. Pa ti sve go te slikam. Pa njemu se rekao da me slikaš. A pa ništa za telefon. Pa da ga držiš. Baci ću daj telefon. Nema ga naći. Nemo ništa da Šta držiš. sad? Ništa za telefon. Navigaciju. Nemoj nazad, Mako, ej. ti slikaš i mene. Dođi ovdje Čekaj, rekao. sad ću slikati. Samo molim te nemoj nazad više. Nemoj, sam. Kaži mi samo ako vidiš pozadinu. Čekaj samo da prekinemo.